I dobar dan, dobrodošli na novi klip na StickTube-u. Ovo je ekskluzivni intervju sa Lunom Đogani-Miljković, a ja ću samo sebe da najavim. Zato što od kad sam se porodila nisam nikakve izjave davala, prosto dala sam sebi vremena malo i da se oporavim. Nisam se skroz oporavila, ali evo mogu naravno da ispoštujem vas koji nas verno pratite, gledate i naravno očekujete neke odgovore od mene da vam ja ispričam svoje utiske kako se ja osjećam posle svega. Tako da sam eto postavila na story na svom Instagram profilu neka pitanja koja vas lično zanimaju vezano za sve, znači nema konkretne teme. Ono što vas najviše zanima jeste tačnije beba i porođaj, kako je prošlo iskustvo i Mija i Marko i cijela naša porodica, tako da ja sam se bazirala najviše na to i takva pitanja sam i odvojila. Tako da možemo da krenemo, da ne dužimo. Počet ćemo sa prvim pitanjem. Prvo pitanje je koji porođaj je i oporavak bio lakši? Znači ovako, naravno svaki porođaj se razlikuje, mnogo su se razlikovala ova dva moja porođaja, jako su ovo bila na carski rez, ali jako su različita i po svemu mogu reći. Lakši oporavak, ajde moram da kažem, bio mi je možda malkice sa Mijom, zato što sam bila manje aktivnija i kad sam došla kući manje sam se i kretala, nekako mi je bila beba koja je samo htjela tu da leži na meni i ja sam tako ležala po ceo dan sa njom i to nisam ni malu devojčicu pored toga koja prosto zahteva svoje, a to je pažnja, hoće da se igra, hoće napolje, hoće ovo, hoće ono. Mi je sad trenutno, eto, naravno, ovo je sve za nju novo i traži malo više i mi joj to stvarno pružamo, tako da možda malkice mi je bio lakši oporavak sa Mijom, zato što prosto sam više odmarala, ali sad sam okej, zaista ja to nekako sve super podnosim i lagana sam nekako za ove oporavke, posle ovih operacija koje sam imala, sam dosta tih, hajde kažem, anestezije i to, nekako zaista super to podnosim i brzo se oporavim. Sekund, hoćeš da sedneš možda? Što? Pa da ne moraš tako nekako izgledaš mi kod da ne možeš da držiš. Aha? Odlično je meni. Možeš? Ništa ti ne meni, Sigurno. to je živ snimak. Dobro. Ovako, drugo pitanje. Boli li te rana od carskog i kako je sad sa jednom bebom i toddlerom od 2 godine? Rana naravno da boli, to ipak je jedna vrsta operacije i prosto sve zavisi od žene do žene, evo već kad pitate, verovatno pitate zbog vašeg nekog iskustva, naravno malo zateže, boli, to vam je ono kao kad se povredite pa vam krasta zarasta, ali ovo je naravno mnogo više, ali ajde kao nešto da uporedim neki meni kako to boli izgleda. Mnogo je lakše kad se skinu konci, evo ja sam danas skinula i dalje me boli, ali prosto kroz par dana će me već biti mnogo bolje i lakše moći ću i da idem napolje i da šetam i da se krećem. Ovako sad sam nekako malo minimalna sa kretanjem, pazim da se ne preforsiram, da me nešto, ne daj Bože, da se nešto ne iskomplikuje. Ja opet kažem, carski rez porođaj je operacija, nije prirodni porođaj, nego je neka vrsta operacije, gde vam naravno svašta nešto rade, tako da generalno kako treba da budem, ja sam super. Kako je sa bebom i toddlerom od 2 godine, haotično, ludo, nezaboravno, svega tu ima. Trenutno beba uopšte nije nikakav problem, hoću da kažem, beba spava po ceo dan, onako da nije ni tu, ono, bukvalno, samo što kad treba da je namirimo nešto, mi smo tu da je namirimo. Mija je ta koja je totalno onako, znači ne zna šta će sa sobom, pogotovo što ne ide u vrtić trenutno i onda je malo i dosadno, mnogo voli svoju sestru, previše je voli i opterećena je sa njom i samo želi da bude oko nje i ne da nikom drugom ništa bilo što da radi, tako da veselo, jako je veselo, nikad nam nije dosadno, ali moram da kažem da iskreno koliko sam se plašila, ja sam se malo plašila, Marko i ja smo se baš nekako super snašli za sada. Sve nekako nam to ide onako lagano, timski, pomažemo se što je jako je važno imati pomoć i podršku u ovakvim situacijama i zaista se nekako osjećam super, uopšte nemam onako neke promene raspoloženja i to kako sam očekivala da ću možda imati. Malo me uvati nekad panika kad Mija nešto krene da plače i to kad ne možemo da je objasnimo da ne sme oko bebe baš sve ona da radi, ali bože moj, to je sve nekako normalno i sve će da prođe, ona će da se navikne i bit će sve lakše i lakše. Najvažnije je da ona prihvatila svoju sestru, da nije ljubomorna, da nema nikakvu lošu energiju i emociju prema njoj i ja sam zbog toga najsrećnija. Samo nek se vole što više.
Treće pitanje je, da li Lana bolje spava noću od Mije? Ovo je bilo dosta pitanje, jer znate koliko sam kukala vezano za Mijino spavanje, moram da kažem, ali ja se plašim da ovo izgovorim, jer se uvijek nešto desi kada ja nešto pohvalim. Moram da kažem zaista da Lana za sada odlično spava i inače generalno dosta mirnije od Mije. Nadamo se da će tako ostati, obzirom da ona još uvek novorođenče, ima samo 9 dana i prosto možda se nešto promeni sutra za 10 dana i krene da se budi cijelu noć kao i Mija, ali Mija se budila od prvog dana kada je došla kući, znači od kad smo došle kući ona se budila non stop, tako da to je razlika. Voljela bi da može ovako da ostane, zaista mi prije ovo mogu uspijem nekako i da sklopim par sati da budem noću, da spavam i da budem u šoku kao wow, beba se nije probudila. Onda se naravno Mija budi, uvek se neko budi, ali ajde, za Miju sam navikla, nekako mi to ono kao normalno, ali Lana za sad zaista dobro spava i voljela bih da tako ostane, prosto da postoji neki balans između njih dve. Sljedeće pitanje je, da li je isti osjećaj prilikom porođaja sa drugim detetom i da li se baš isto voli? Sad mogu da govorim na ovo pitanje, pošto ovo ste me pitali kad sam bila trudna, sad mogu da kažem ovo kad se sve završilo, da je to ista, identična, najveća, bezuslovna ljubav koja postoji. Ja sam bila u fazonu kao kako ću ja moći da volim još nekoga pored moje Mije, ali ne, to prosto tako se priroda namesti, Bog namesti da je volim istom jačinom kao i moju Miju i da ne znam, za njih bi sve dala, to je neka najveća, znači neopisiva ljubav prema obe. Samo da li je isti osjećaj prilikom porođaja? Pa prilikom porođaja iskreno nemaš ti nekakav osjećaj, prosto samo želiš da sve bude kako treba, da beba bude dobro. U trenutku kad ugledaš svoju bebu, pošto sam ja bila budna, onda mi je sve ono kao, dobro je, to, znam da je sve kako treba, čujem da plače, sve u redu, čitava, zdrava, živa, tako da generalno osjećaj je isti, samo je ta briga vlada dok ne vidiš bebu. Kad ugledaš bebu, sve prolazi, sve prođe, ništa ne boli i sve je u najboljem redu. Sljedeće pitanje je, na koga liči Lana? Ovo je bilo isto dosta pitanja, obzirom da vi još uvijek niste vidjeli njen lik, ne znate kako izgleda i tako će neko vreme biti. Lana, znači, kad smo bili na ultrazvuku na nekom 3. 4. mesecu, Marko je rekao da je Lana, ajde kažem, Đogani strana, da liči na mene, tačnije, da li na mene, mog tatu, mamu, Ninu, ne znam, nebitno, uglavnom kao moja strana, pošto je Mija copy-paste Miljković. Ja sam rekla, ma nema šanse, ja nemam tu nikakve šanse, moji geni su za Markove ništa i tako dalje, jer je meni ono prosto kao beba kad vidiš ono malo usta velika, mali nosić, onako namrštana, ista kao Mija bila. Posle kako smo je gledali na ultrazvuku, oboje smo se složili da liči na Miju, tako nam je delovala, međutim kad se rodila, prvu sliku kad je Marko dobio, kad je video, on je rekao ovo je Luna, ovo je Đogani, ja sam mu rekla ma nije, dok nije otvorila oči, dok ona me nije jako pogledala, onda sam ja videla zapravo da ona zaista nije Mija, tačnije da nije ista Mija, ima sličnosti, ima neke stvari koje je povukla na svog tatu, na Miju. To su te lepe uši uz glavu, oči jesu malo kose kao njihove, ali sve ostalo nije na Miju. Ima drugačije čelo, drugačiji nos, drugačije usta, pogled, generalno je manja, tako da vidjet ćemo. Ona će se menjati, ona je sad još uvek jako mala i može svašta nešto da se desi, ali ono što je fakat, što se kaže, jeste da nije ista kao Mija, tačnije nije ista svoj tata, nego je mama ima neke zasluge. Hvala te Bože. Mogu da kažem da je nisam samo rodila. Sljedeće pitanje. Da li imaš manji strah sa Lanom nego što si imala sa Mijom? Da. Uopšte nemam nikakav strah, nisam uopšte opterećena, ne brecam se na svako ono kao kad nešto čujem, tipa ne znam da ispušta zvukove, da štuca, kao što Marko ne voli da štuca. Kad ima tako bilo kakvu promenu, ne znam, nešto se desi, plače ili bljucka, sam se štrecala na svaku, što je normalno, nisam znala, sad sve znam, zaista sam onako prosto u formi, znam kako funkcionišeš sa bebom i nemam nikakav strah i Marko je isto dosta smireniji, oboje smo nekako generalno smireniji i onda tako i vlada takva energija u kući, samo tako i da ostane.
prosto znamo sve što nas čeka, što se kaže kad smo s Mijom izdržali, mnogo toga smo prošli sa Mijom, generalno svašta i što se tiče i njenog ponašanja i zdravlja i svega, mislim da će ovo za nas biti sve lagano, tako da generalno nemam nikakav strah i samo nek je živa i zdrava. Evo, sljedeće pitanje je, da li si umorna? Ja posle porođaja ništa nisam mogla, svaka čast, ti si zmaj. Da, jeste, stvarno sam zmaj, znači neću da budem skromna, ja sam generalno neko ko se jako brzo oporavlja, ne volim da ležim, ne volim da kukam, ne volim da budem ona što leži pa svi trče oko mene, donose, prinose, čiste i tako dalje. Naravno da mi je potrebna pomoć, kad mi treba ja je tražim ili kad neko vidi da mi treba pomoć pomognem i hvala im puno na tome, ali ne volim, ja volim da ja odmah krenem da živim dalje, da ja odmah se sredim, da ja odmah sredim kuću, da budem u životu, u funkciji, lakše je meni, ne razmišljam toliko ni da me boli, ni da nije ovo dobro, ni ono dobro, mlada sam, prosto tako i prolazim kroz te neke, ajde kažem, sve operacije koje sam imala i te estetske i te zdravstvene i hiruške koje god, sam tako nekako lagano prošla i hvala Bogu dragom na tome. Nemam te teške oporavke i to mi je drago jer iskreno ne znam kako bi funkcionisala. Sada me Mija traži, a da ja ne mogu da ustanem uopšte iz kreveta, da kažem mama ne može da ustane, ne mogu ništa. Baš bi mi to teško palo psihički, emotivno, bilo bi mi žao. Tako da mi je drago da sam zmaj i nadam se da ću ostati zmaj. Sljedeće pitanje je kako je Mija prihvatila bebu. To ste mogli da vidite najviše na prvom klipu koji je bio doček kući bebe Lane, tačnije njihov susret, gde su se svi raspjelavili, a mislim da je to najslađi naš video na našem kanalu. Mija je prihvatila prelepo svoju sestru u smislu da je ona puna ljubavi prema njoj, da je mnogo voli, da će biti najbolja sestra, zaštitnički onako nastrojena, možda i previše, neće smeti niko da je dira. Najvažnije mi je to da ima ljubav, znači da nema nikakvu lošu energiju, da ona nju voli, da ona nju bi bojala da može koliko je voli. Možda to nekad malo bude previše u smislu jer ne možemo da je uzmemo mi, da prosto da imamo mi kontakt sa bebom jer ona želi sve da radi umjesto nas, ali kao opet kažem i bolje da je tako, prosto nekako će vremenom ona to sve da sama slegne u svojoj glavi nego da je daleko bilo negativna energija, da je ljubomorna, da je odbacuje, da je ljuta na mene, na Marka, da nas odbacuje. Ja sam stvarno čitala dosta iskustva sa nekim ženama koji imaju tako malu razliku i svašta tu svega ima, a ja mislim da je najbolja opcija ova da ona nju voli, da je posesivna, da je želi za sebe, pa će ona vremenom to nekako sama da prosto izbalansira u svojoj maloj glavici kad je ona malo sazri, kad ona skonta da je Lana tu, da ne ide nigdje, da je to njena sestra za ceo život. Eto, tako da sljedeće pitanje je, meni je bilo jako teško psihički kad sam rodila drugi put, zanima me da li je početak sa bebom lakši. Jeste, da, to sam već i rekla, lakše je kad znate šta vas čeka, kad ste pripremljeni, tako da generalno ako znate sve što ste prošli sa prvim detetom, lakše vam i sa drugim, naravno ima razlike, svako dete se razlikuje, neko ima manje grčeve, neko veće, neko manje boli, neko malo više, vidjet ćemo kako će Lana proći s grčevima, za sad počeli su malo, nije strašno, ali bolje i preko dana da ih ima nego da ih ima noću. Mija je imala noću, to predveče pred spavanje i to kratko, zaista su je kratko držali, tako da vidjet ćemo, svako dete je individualno, najvažnije je da ste vi što više opušteni, da se ne stresirate previše i da pokušate nekako da kažete to je sve prolazno i to je sve normalno. Sljedeće pitanje je da li želite da imate bar još jedno dete i moram da vam kažem da ste divni roditelji, pozdrav iz Kanade. Pozdrav za Kanadu, hvala vam na komplimentu. Što se tiče još jednog deteta, mislim da je zaista rano da pričamo o tome. Ja ću vam iskreno reći, za sada, ako bi planirala još jedno dete, naravno vidjet ćemo kako ćemo se snaći sa dvoje, nek su živi i zdravi. Ako bi planirali još jedno dete, ne bi bilo u skorije vreme, u smislu sad opet na 2 godine da bude, ne mogu više da budem stvarno trudna, hoću da se sredi malo, da izgledam onako dobro i da prosto budem ona mama onako zgodna sa 2 dece, da budem prosto da mogu da budem i zgodna. Seksi mama. Seksi mama, da. Da budem neko vreme malo prosto ja da budem
u normalnom stanju, a onda, Bože moj, ako Boga to odluči tako za nekih, lupiću sad, 4, 5, 6 godina, ako stvarno bude bilo suđeno da imamo treće dete, naravno da ćemo ga imati, ali za sada smo na dvoje i moramo njima da se maksimalno posvetimo, da ih izvedemo na pravi put, da budu dobro i to je to. Eto. Ovo pitanje isto bila dosta. Kako je Loli prihvatila Lanu? Videli ste na TikTok shortsu, ima video, isto i to. Loli kao Loli, niko je ništa ne pita, ali ona sve prihvata. Ona je predivan pas, puna ljubavi, isto kao što je Miju prihvatila, ona je prišla, polizala, tako je prišla i Lani. Ne reaguje ona nešto mnogo, niti prilazi, ni ona taj pas koji skače na kauč, dolazi, prilazi bebi, nju to ne zanima, ali se ne buni, prosto ne bojkotuje, nije zla, nije loša, neće da pravi neke probleme. Ona je toliko puna ljubavi i predivan pas i zaista mnogo je volim, mnogo je dobra, mnogo dobar pas. I ozdravila, ide na bolje, videli ste kod Marka možda na storiju da je dlaka raste i hvala dragom Bogu, samo neki ona meni živa i zdrava. Ovo pitanje isto jako lepo, jer ovo rijetko ko pita ovako. Kako si iskreno? Iskreno kako si. To rijetko ko pita. Uglavnom ljudi, znaš, kako je beba, kako si sam, ali niko ne pita baš, rijetko ko pita kako si. Kako sam ja, kao ja. Ja sam zaista dobro. Moram da kažem da sam mnogo jača, generalno, psihički, mentalno, sada nego sa Mijom kad sam se porodila. Sećam se da sam se, kad se porodila sa Mijom, nekako sam bila, Bože, sad čujem, možda zvuči pogrešno, ali tako sam nekako bila neka tužna i onako, ne znam, samo mi se plakalo i samo sam vraćala svoje neke stare slike, svoje, ne znam, neke stvari koje su me činile ranije tužnom, pa me to onako kao uvati me, pa mi se plače zbog toga. Sveća se Marko isto me tešio stalno. Generalno sam bila mnogo emotivnija, mnogo nekako onako nežnija, ne nežnija, ja sam nežnija sad, nego labilnija, ajde kažem, ali valjda kako dobiješ jedno dete, tako nekako jačeš i postaneš jači. Ja sad uopšte nisam plakala. Evo sada ne ureknem, možda ću sad večera, sutra da plačem, ali evo za sad zaista ne znam da sam njenom zaplakala. Naravno da sam presrećna, to su prelepe sve neke emocije, ali nijednom nisam osjetila neku tugu, neku onako da se osjećam da mi se život menja i to. Jer sam prosto navikla sad na sve to što dolazi sa drugim detetom, tako da sam zaista dobro, srećna, ispunjena i zahvalna Bogu na svemu što imam. Zaista sam zahvalna. Eto. Sad imam koliko još pitanja. Imamo još 2 pitanja. Sljedeće pitanje je, jer sad kad je došla beba, Mija ide u vrtić. Mija trenutno ne ide u vrtić jer je bila malo bolešljiva. Ostavili smo joj kod kuće taman da se oporavi i taman iskreno mislim da ovo je idealno bilo, da se ona i prosto upozna sa bebom i da se navikne. Sutra kad krene u vrtić u ponedeljka, da je to bude nekako sve normalno. Krenula je u vrtić, dolazi kući, čeka je njena sestra i tako dalje. Mislim da je nekako se super namestilo što je ovo kod kuće bila, što je bila sa nama, što smo joj pružili pažnju, da se prosto ne osjeća i ona kao da je odbačena. I poslednje pitanje je, da li je Marko bio u pravu iz prve da Lana liči na tebe? Divni ste. Jeste, da sam to i rekla, Marko je bio u pravu. Marko je generalno u pravu za sve, evo sad ću malo da te hvalim, ali za kraj ovako. Generalno je moj muž u pravu za sve, on što kaže to je amin, tako da kad sam govorila, ma nije bre, ovo će na tebe da liči to, upravo je, vidjet ćemo sad naravno kako će vremenom da se Lana menja, ali mislim da je upravo što se tiče toga da ima nešto na mene. Tako da kaže, imat ćeš jedno veliko čelo, vidjet ćemo da li će to da ostane. Bilo bi lepo da ima ono veliko čelo u porodici, što da ne, mislim, od naše dece. Tako da, naravno, moj muž je najbolji muž na svijetu, dosta. Hvala ti ljubavi, pa gde ćeš lepši kraj? Dosta, stvarno, pa najmero sam sačuvala za kraj ovo pitanje, da mogu da te ishvalim malo. Tako da to je to. Eto, nadam se da sam odvojila neka pitanja koja su najčešće bila pitana. Hvala vam puno na svemu, prvenstveno vam hvala na čestitkama, svima kojima nisam prosto mogla ovako lično da se zahvalim, na podršci, na razumevanju, na svemu što se tu za nas, svih ovih godina. I to je to, želim vam puno sreće, čuvajte se, like, share, subscribe, vidimo se u nekom sledećem